znači pozivam svoje gledateljstvo da se preplati na ovaj kanal, jer ovo je znači kanal koji će objavljivati sve najnovije snimke moje i najbolje priče sigurno u novije vrijeme. Znači pozdrav uz Maja. Ja pričam samo stvari koje su tačne. Asmire, slušaj vas. Čuj se zaposlio u Rudniku. U Rudniku Đuđevik. Tek se zaposlio. Znači, oženjen dva mjeseca. Viče ženi kaj slušaj. Znači, donosi se taj dana. Čovjek je napravio, imao restoran kod Kargeve. Slušaj, kantina, prova. I nemoj kad da se osramoti. Nemoj da se osramoti. Znam, hoću kad iznesem hranu, da je vrelo da se puši i da vidi ljudi da ti umre žena, ustala rano da mi napraviš hranu, kaj zmaje Boga mi, kaj ujel, kaj budi u suću, kaj pola šest, žena kaj zvrka stoji tam. I meni kaj kesu, jo kaj kesu, cega ti. Jer je u autobusu, kaj otvori, ja uvijek imala termoska. Ima jogurt. Ma šta će biti u termoski? Velika je čorba. Znaš da zadrži toplotu. Ja kad dođem na posao, sine, svi su kaj na farlezi, svi su. I svi gledaju mene, ponesreći, ja sam sjel u srednju kaj svi oko mene. Ja otvaram kaj termosku i kaj i sredstvam. Jebeno je kaj vratili pičku, onaj kaj metla pitu kompirušu na ninizala i stavila u termosku. Da bude ruči. Pita se je napijela, samo kaj kompirom izlaze. Jebeno je znači u pitu, a kako treje se sve kompiruš, ona se napijela pitu, fino, pita je ko anakonda. Ja sam kaj bacio me i ugostaju. Molim. Slušaj ovo. Sidi u biblioteki šuco. Ne, momčić, fino. To je slušaj. Sjedi u biblioteci, čita knjigu, prilazi ženska. Šta kaj nudiš mi kaj 100 eura za seks? Sam te bilo, djubre. Neće on to. To je već realno. Slušaj ovo. On ispade u knjiga kaj izgubio se. Kaj što vam je gospođo, kaj, izvini kaj molim te, šapćan je na ovo. Ja kaj predajem psihologiju i gledam kako utiču, slušaj, kako utiču kaj razne riječi na nekog čovjeka koji nije uopšte u tom toku. Znači, kako utiču. Čez hvala. Kaj nije čovjeka, sjedi malo do mene. Sjede ona, naručuje u kafu. Upo kahve i svom skoči kaj, šta kaj 200 eura za seks, jebem ti kaj kurvansku matijem. I nemoj mi kaj tunel kuke uveće. Sad sam ordu. Jesam tu. On joj šapće kaj, ja sam advokat, ja znam kako drugog izjebam. Ne. Bila je kafana Bosanka u Kladnju, znači konavar je bio jeben, ignor do bola, znači slušaj, čovjek je... Ali čovjek nekakav čudar je u majku nož uniju. Sine, čovjek se upica. Kafana je koja je slabo radila. A čovjek se upicijalni, znači slušaj. Na njemu je oprema bijela salaveta preko ruke. Slušaj, dobro. Bijela salaveta. Pozadi četka. Znači četka ima. Ovdje u džepu kaškica. Kaškica, ono obično, kaškica duža. I... Došla se neka delegacija, jebi ga da on iznio njima sofu po grah. Viče momak, joj je on nešto berka, čisti, nož. Viče njemu na čovjek, halo gospodine, ja nisam vidio tako pedantni konobar. Kaj pedantan i pedantan, uredan. Znači samo ekologiju, ja sam kaj predsjednik ekološkog društva krade. Znači ja ekologiju, znači čistoću, to je, znači perfekcija. Ono kada, što će ta salaveta, kada je slušao, salaveta, uvijek stoji tu. Ono kada je kaškica, vidi, recimo vama je kada je upala u etu čorbu muha. Ja nju vadim kaškicom, prišim salavetom i stavljam ponovo u džep. Kada je četka pozvali, kada je četka, mrvice, znači nema zastav na stolu, tolika je u mene pedantnost na postoju. A ono kada je... A što će ti kada ima lanac zakačen ovdje za ovu gajku i ugaće, znači lanac ovdje i ugaće da sprovede. Ljudi, kad ide u WC, znači neću da ga diram rukama,
nego ga izvuče na lancu. Znači, nema, kaže, diranja, tolika je ona perfekcija. Ma dobro, kao, čime ga vratiš nazvao? Kaže, pa, kaže, kaškicu. Kaškicu ga vratiš. Ljudi, živa istina, dragi, jebe, mate, ko ne vjeri. Ja ti vjerujem, ja ti vjerujem. Pravo se, pravo se. Slušaj, vozi li ova žitarica iz Srbije? Valjevo. I dolazio mi sine u Valjevo, sad zastoj na putu, cigansko je naselje, Bože, djeca ono točkaraju, no. Kad moj kolega ističa viče, šta je znao, rode put, pa ono pušta jednu smjeru, no. I od kada susra. Kad neko djetar, izvini, molim te, imam ovdje ovdje WC, momak, ono, hajde kaj za mnom. I on zvanji, ta, vraća se čovjek, kaj zmaje, dragi, kaj jebo te žito. WC kaj je šupa obično, ali kaj WC je šulja zlatna, pjeskava, slaba WC šulja. Jajka. I sad mi se vraćamo neko, i opet zastoj. I sad, hajde da mi pokažeš tu WC šulju. Mi tam zadnji, a zadnji trči oza djete, vodi oca viće. Tata, tata, evo nam bosanca što ste poslali u trubu. A ljudi u buči, sve da kažemo sve, tu je tu je sine, jebu mate, smo što. Ja sam na to nakrenuo se jebu, a pa nisam to. Bože, znači gori. I slušaj sad. I jedan jedan jedno drugi jebao majke. Ode u ribu, ništa. Nema, neće da si dobro. Kad drugi čovjek biće njemu, imaš ti kaj dodaj gliste? Nema kaj gliste, a sad, sad mi ženu, Lenovo se čuje, ne vidimo, sad je sve nas zagađe, biće, he, ne znaš čiste. Uzmiješ, kaže, od akumulatora kamiona dvije žice i uštekaš u zemlju, kaj sime, same kliste izlaze i begu na trese i nož. Zvrti. Lako. Kad sutra ga zovu, kaj Jaran ti je u bolnici, kaj rasu, sad ne je moj više. Kad on u bolnici, kaj što je bilo, kaj jevo ti gliste, vas je. Ja kaj od akumulatora uštek u zemlju, kaj ništa. Ja. Kad ja bandera. Ja kažem, bandere, dvije žice u zemlju, kaj trese, ono ništa. Daleko. Kad sam od dalekoda, kad dvije žica tuli uzornu, kad su rodali kaj treće smjene iz krijeke, stali iz kalka sa krampama, ubiše kaj mati ribe. Evo, kako je djelano, slušaj, mi smo došli, slušaj, u između Šida i između Šida i Voznice. Kroz rijeke katakombe ide, slušaj, znači put je katastrofa. Dolazimo mi u Hrvatsku. Tako je, i dolazimo u selo, još oni hodaju u šarnim uniformama, ovdje su orlovi. A on nas u Likačko piše na vratima Žvinica. Ja vidim on, Đorđe tu gaj što nas je doveo, rekao, slušaj ljudi, znaju onda rad završi. Možda ne znam ga rad završi. A znaju kaj nego, eto im je rad uniform, on vratom su kaj išli urati. Mi ulazimo u kafanu, sine, kafana je, pet je stolova, svi su stolovi različiti i sve su stolice različite. Gdje je konobar kaj balira sijen. To je seoska kafana sine, znači, to niko ne lozi sa strane. I smo ovdje ide čovjek sine trine, znači, po trepavicama, po glavi. Kaj izvolite. I je to konobar. On je god opao sa sine trine na njemu tamo. A trak to tamo ubi, nož, bali, bali. Dlake su po prsima. Dlake su po prsima. A rekao, pivu, jelen, kaj je odličan izbor. I s tome bađo kaže, a na zidu je sine, koka da kofemno, kaj mi je ne. Miraž Mihajlovi slike. Kaže, isto blažu mene, kaže, tursku kahu. Tišina je u kafani, sine, ne na mu. Rekao, jeb te, mati, ne dam te u ništa, lajde se vas nije. Jebo majko, lajka, izmaju uvijek neke zajbance. Oni mi se zajebo. Pa njemu šapće, kaka kaha turska. A kako će reći? Pa ti ćeš od njeg popi kahu, ja ne bi od njeg uzmano soka, ako nije začet. Ako nije. Kaka kaha. U Švedskoj je stvarno gotiva, ošto oni da hapaju neke stvari, znaš, ima tam mjesto gdje se odlaže. Nije to smetlište, sine, pa ljudi idu se regale. Znaš, isto, znaš kako je prozirom, dobro. I oni se ošto tamo, a meni je bilo mrsko zina, znaš. Gledaju na televiziju, tad je umro onaj patrijar Pavle, onaj mršav. Znaš, onaj, on je ko lepenka bio, jel? Mršav. Ramazanska. Da, onaj, sine, mršav, onaj. Znaš ti ga lepenka. On je kapa i pane mu na uši, mršav toliko. I on je umro. I njeg su čitav dan, a imao samo RTS taj srpski program. Osveštenje, znači, ja.
Njeg su sine vozili isto lepenku, gordo, neđe tam nešto ga vozi neki crni. Ja eto sad gledam i meni dođe nešto dosadno mi, ja poruku. A ja su riba ona njihova, bola onaj los, los. Los. Ima sušeni, to je skupa, zlani. Odlično. Crveni. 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 I ja to makljam, ja šaljem poruku Benjaminu. Rekao, umro je naš patrijarh Pavle, tvoja mati mi jede kurac kod Alhalove. Ljudi, jebo majko, tvoj čovjek je bol krampa. Nije prošla minuta kad je umro je naš dragi pop, jebem ti mati mosto. Jebo majko, zmati bilo. Sve non stop. Rekao, povodom smrti Pavla, zakazana se opela, tvoja mati mi nakon sjela. Šaljom poruku. Rekao, kada je pop viče u ime oca i sina, tvoja mati mi kurac Nina. Opet. Jebo svoju. Nema, otrej se. Nemoš ti sa otrej zgubno. Valja, zmišljaš se. Jebo. Šta ti? Kaže, kad je umro, na njegovoj glavi je kruna, tvoja mati je kurčeva puna. Opet u poruku. Ne mogu, ja sad se izgubio, ne mogu daš. To je vozi, ja. To je vozi, ja. Dolazi treća poruka s drugog broja, kaže, ovo što ti priča, Benjamin, su riječi fine, tvoja mati mi sjede na kurac i polovi brzine. Oh, Mike Zef! I grupa sam! Kad ja čipe, čipe što je radio zore. Yeah. Sad ja šaljem poruku, rekao pomodom smrti Pavla, najgore je njegovom sinu Radojici, jebe vam mater ovo dvojici. Pa nema me sad puno hajna na te mate, pa jebo. Jebo majko, nije prošlo 10 minuta, dolazi poruka, kaže, nije njegov imao sina Radojica, nego Ratko utjenao ti materi meso glatko. Ja na internet tačno Ratko, jebo svoju majku kad nađe. I ja sam šutio, ne imam ono što. Isto pogledaj, što je? Pet manako dopo. Ne, što tu se platio, jebo svoju.